Dragi prijatelji, poštovani gledaoci Radio Televizije Vojvodine, dobro veče i dobro mi došli. Dobrodošli u emisiju, a dobrodošli u novu 2018. godinu. Srećna vam nova godina! Da ste mi živi, zdravi, srećni, veseli, nasmejani, a mi ćemo pomoći da budete pomalo, bar ponedeljkom uveče, i raspevani. Inače, čuli smo Nestaško kolo, hvala velikom tamburaškom orkestru, evo odmah ovi momci divni mogu i da se vide. Hvala vam na divnoj saradnji u 2017. i nadam se da će tako biti i nadalje. Nestaško, baš se onako nestašno zove ovo kolo, ali ja moram reći da ga je komponovao Vasa Jovanović. Aranžman, naravno, divan, Savo Kosavlje, pričali smo o njemu u više navrata, a ono što će sigurno momci iz velikog tamburaškog orkestra naše kuće pamtiti iz prošle godine, jeste to što su proslavili 60 godina od osnivanja fantastičnim koncertom. Ja im na tome čestitam. Čestitam, momci, pa još 60, pa možemo i na 100. Družit ćemo se mi još dugo. Neka pesma kaže, i ja ću vam predstaviti moje goste, onako baš u ovom svečanom, da kažem, trenu kada je 1. januar, ispratili smo onu staru godinu i kažu u kakvom raspoloženju dočekate novu, takva će vam cijela i biti. Tako da ako je nešto zaškripalo pri dočeku, evo mi ćemo večeras popraviti. Molim vas, Merima Njegomir, dobroveče, dobro vi meni došli. Dobroveče, hvala, hvala. Srećna vam nova godina. I vama takođe sve najbolje. Kakva je bila prošla, to kažu kolege, pitaju, pa evo da pitam i ja. Pa, meni je prošla godina bila fenomenalna. Zar? Pa zar se to ne podrazumeva da ćete reći? Pa ne, znate šta? Kad u prošloj godini sam, s obzirom da imam unuka Filipa i unuku Sonju, ja sam prošle godine dobila još jednu unuku koja se zove Zoe. Pa zamislite šta lepše može da se desi. Pa naravno da je fenomenalno. Divno, divno. Merima Njegomir, moja gošća. I 2018. pred njom puno koncerata, puno lijepih pesama. Volimo vaš glas, Merima, uvek da čujemo. I drago mi je da ćete uz tamburaše večeras baš nastupati. Sa velikim zadovoljstvom. Tamburaši su, kako da vam kažem, omiljeni orkestar. Kad ste pomenuli da su proslavili 60 godina, ja sam pevala na proslavi 35. godišnjice njihovog orkestra. Bio direktan televizijski prenos i naš dragi Mire Stojičić je bio tada urednik. Bio je stvarno jedan veliki svečan koncert i mnogo mi je drago da evo prisutna sam i kad oni slave 60 godina, da sam i dalje sa njima i nadam se da ćemo još snimati i raditi. Nastupala je Merima i na Zlatnoj tamburici u više navrata i iznenadit ću i nju, a i vas u toku emisije vidjet ću. Da, imamo mi lepih arkivskih snimaka. Isto lepih snimaka, doduše nešto novijeg datuma, imamo i vezano za mog narednog gosta, a to je Dušan Svilar. Zdravo, Dušane, dobro mi došao. Srećna i tebi nova godina. Takođe, takođe. Kad zagrliš onako nekog sebi bliskog, šta mu poželiš u tri reči? Pre svega zdravlje. Jer, pazi, kada ima zdravlja, ima i svega ostalog. Ali znaš kako su na Titaniku za Titanic govorili? Svega su imali, samo sreće nisu. Samo nisu imali sreće, da. Tako da ja zdravlja, obavezno kažem zdravlje i sreće, ljudi. Malo nek vas sreće pogleda od gore. Dakle, Dušan Svilar. Njemu je i tekako, kao i Merimi, poznat tamburaški orkestar. Tako je, tako je. Tako da ćemo pevati i družiti se večeras sa zadovoljstvom da obostranim. Naravno, naravno. Potom davna prijateljica, da kažem, možda se nisam dobro izrazila, ali dugogodišnja. Pa jeste, tako je. Stvarno, onako, prijateljica kuće. Prijateljica kuće, eto, punih 25 godina. I tamburaškog orkestra. Tako je, i tamburaškog orkestra. Danka Stojiljković, naša draga, srećna ti nova godina, mi se ne persiramo. Naravno, hvala i tebi. Sve ono što stvarno želim i sebi i svojim prijateljima, a tebe računam, ili tako, kao prijatelja i dugogodišnju saradnicu ili saradnika, čestitam ti novu godinu i želim ti dobro zdravlje i tebi i tvojoj porodici, naravno gledalcima. Hvala lepo. Inače, Danka će pamtiti 2017. Pamtit ćeš lepo, pa nego kako. Bila je izuzetno emotivna. Hoćeš nam reći ti ili da kažem ja gledalcima? Svakako je to najavljeno u tvojoj prvoj emisiji, odnosno serijalu ovom novom. Nakon događaja. Tako je, nakon događaja. Ali evo, još jednom da pokažem. Udala nam se Danka Stojiljković u 2017. I tako da je 2017. bila, mogu reći, fenomenalna. Isto kao i Merim, vidiš. Divno, ja ti čestitam. Isto kao i Merim je na unuku. Pa sve lepe vesti, baš se radujem.
I evo, srećnu novu, zdravlja, sreće i da ga služe glasnice, čućete kasnije i zašto to kažem, fenomenalno čovjek peva, profesor Vojislav Spasić, on inače profesor Muzičke akademije u Kragujevcu. Dobroveče, Vojo, mi se ne persiramo, jeste, dugo se poznajemo. I Voja nam je doneo na poklon, da kažem, i doveo divne momke, svoje učenike, i to je vokalno-instrumentalni sastav, da budemo zvanični, Arhangeli iz Kragujevca. Tako je. Večeras vokalni deo sastava. Samo vokalni, a sledeći put ćemo i instrumentalni. Bože zdravlje. Aha. Jel prvi put, Vojo, ćete nastupiti večeras u Stamburaše? Pa to smo baš komentarisali pre početka emisije. Uvek mi je bila želja da sa Arhangelima i ja lično da nastupim sa tamburašima, tako da eto, imaću večeras to veliko zadovoljstvo, jer inače volim tamburu da slušam, a nisam do sada imao iskren da budem prilike uživo da slušam, tako da ulazim u novu godinu sa jednom ispunjenom željom. Eto, lepo, vidiš. Ja se nadam da ćeš pamtiti da smo ti ispunili mi, mislim, na Radio Televiziju. Naravno. Sreća nova godina i vama još jednom. Nešto kasnije pridružit će nam se trubački orkestar Dejana Jevđića i etnoansambl Đurđevak iz Bobote. Dobro vi meni došli i uživajte. A za početak Merumu ću zamoliti da nam zapeva i da krenemo i uplovimo u ovo lepo druženje. Da, da, 1. januara uveče, 2018. Dobrodošli. Sijaš Božjom svetlošću.
brata, bio bogat čovek. U nasledstvo ostavi mi Dunav, da se živi i slobodno diše. Sakloni, med zvezdama virova je mnogo, sve mi hade zagrliti mogo, pa zaplovi, al varljivi su snovi, koje strani suda Sulimani, kad šarani u jatima dođu, jednog uzmi ostali nek prođu. Bio mudar čovek, u testamentu pisak u dve reči. Prva Dunav, a druga sloboda, sve je moje i nebo i voda. Pa se snađi, svoju lađu nađi, il potoni Bože me sakloni, med zvezdama mirova je mnogo. Šarani u jatima dođu, jednog uzmi ostali nek prođu. Pa merima i Zemuna grada, pa, ako ćemo kod Zemuna. Zemuna. Pa da, sve u Zemunu lepo. Ja, tako, pa da, da. Ja volim Zemun i stalno razmišljam kako da se vratim u Zemun i da ponovo živim u Zemunu. Ja sam rođena tu i nekako sve mi je vezano za Zemun. Nisam daleko, naravno, ali ipak je Zemun nešto posebno i za srcu, mene. Naravno. I u srcu. Ali u srcu. Ja nisam znala da je Merima na venčanje svoje kćeri. To mi je zanimljivo. Znam ja da volite tamburaše i mislim i da sarađujete dugo i sa našim i sa svim drugim tamburaškim bandama. Ali da ste zvali Mileta Nikolića i onako jedan ozbiljan tamburaški orkestar na ćerkino venčanje, svaka čast. Jeste, bilo je veliko iznenađenje. Svi su očekivali u onom momentu kad se torta iseče i svi su očekivali trubače, međutim u tom momentu otvorila se vrata i odjednom ulazi Mile i za njim veliki broj tamburaša, verovatno je neko i ovde večeras. Aha. I bilo je fantastično, veliko veselje je bilo i ja sam srećna da sam eto, da su mi u stvari, da mi je ćerka ispunila želju, ja sam želela da dođu tamburaš. Učinili ste pravu stvar. E, a sada vas vodim, pa sad nekoliko decenija, mislim da neću pogrešiti ako kažem, unazad. Ovo je arhiva nekadašnje televizije Beograd, a meni draga pesma i još draža Danka Stojiljković.
Danka, ovo je Narodni orkestar tadašnje televizije Beograd, je li tako? Branko Belobrka. Ovo je ovaj... Ne, Branka Belobrka. Narodni orkestar Branka Belobrka, da. Tako je. Čuvena emisija Boška Pantića kod Zlatnog konja, odnosno od srca srcu. I tako. Da. Kod konja. Kod konja, kod Zlatnog konja. Ali vidi kako si ovde. Da, lepa, mlada, dobro i sad si lepa i mlada i divno glasa, služite glas. Dobro, sad je Danka lepša. Prošlo veko, pa kažete. Sad je Danka lepša. Jel da? Jel mislite nego šta je? Ne, sada je ona ispunjena ljubavlju i sada je da, što je najzapravo vrednije u ovom našem životu. Ovo su nekako godine, ne samo za ženu i za muškarce naravno, ali ovo su neke godine koje ja imam. 48 godina, 50-a, jel? Mislim da su to onako baš zrele godine za sve. Idealne za ženu, kaže. Idealne za ženu, da. Ja se potpuno slažem. Sve su idealne, ali ovo su nekako najzrelije. Ja moram, Danko, da zamolim da vam ispriča jednu vrlo zanimljivu storiju. O tome da, malo je o tome pričala Danka, da joj je otac jako branio kada je bila manja, da se bavi i muzikom i harmonikom i ona je tada u kud išla, igrala, pevala i tako i onda je bila dobra da bi je tata pustio. Ja nisam to znala baš da je to. Znala sam da ono nije branio, ali baš da je tako to strogo da se odrastao. On nije bio protiv, jer je zapravo i on voleo muziku i vrlo često je pevao i svirao i gitaru i moj deda, njegov otac, je svirao tamburu rudara, inače je svirao tamburu uveč u kafani. Tamburicu. A zašto onda bio tako protiv? Verovatno se plašio. Verovatno se plašio žensko dete, pa da ne skrenem s puta. A, stara priča. Da, da, da ne postanem kafanska pevačica, da ne živim od toga, nego naprosto da završim školu i pa onda već, jel tako, ako budem rešila da se bavim, onda bi zaista bilo kasno da sam ga poslušala. I onda sam ja često i lagala i prepravljala ocene u indeksu, kad sam fakultet upisala, upisala sam fakultet, a znala sam da ga nikad neću završiti, jer naprosto to nije bio moj izbor. Pesma je bila moj izbor. I tako da sam ga i puno puta slagala da bi me pustio na koncert, na turneju sa Kulturno-umetničkim društvom, zapravo da me pusti da pevam. I pred smrt je priznao da je jako pogrešio i da mu je drago što ga nisam slušala i... Mora da je to bio emotivni moment. Pa jeste, jeste. I tako da sve to ima svoje. Sad ga razumem kao roditelj, ga potpuno razumem i ne osuđujem ga. A onda jesam, naravno. Ali sad ga potpuno razumem. Ovo je TV arhiva naša. Ovo je televizija Novi Sad i najpesma 20. veka, Moj golube. Divno. Da, to su moji počeci zapravo. To su moji počeci. Jeste, i ovo je stvarno lepo, onako, lepa arhiva. I evo opet dok uživamo u Golubice moja bela, ili kako je original ove pesme? Doleteće beli golub, pesma Radoslava Grajića. Tako je, doleteće beli golub. 1990. godine primaju te bez problema u kolo. Ja znam da je u to doba to nije bilo baš tako lako. Potom se prijavljuješ na Radio Beograd, primaju te kao solistu, ostavljaš od tada brojne trajne snimke. No, prvi album, 1991. godina, i Vukas, je li tako? Jest, Predrag Vuković Vukas je uradio 8 kompozicija za moju prvu ploču. Jedan divan, sjajan, pre svega čovek i naravno kompozitor. Veliki broj pesama koje se i dan danas pevaju je on napisao. Tako da, eto, 91. je taj album izašao. LP, to je zapravo poslednja ploča. Nisu se više, prešli smo na CD, da bome. Da li je istina da ti je Vukas tada savjetovao da se više pojavljuješ u televizijskim emisijama i u medijima, jer ti si prosto to negde za tebe nije... Da kažem, nisi ti od tih što voli baš mnogo da se slika, a moraš, prosto je tako vreme došlo. Pa volim da se slikam, ali onda kad zaista imam šta da kažem. Šta da kažeš, aha. Tada sam bila zaista mlada, 20 godina, 21 godina i to za mene sve bilo sve novo i to su sve veličine bile kao što su i dan danas. Danas se nekako autoritet izgubio kada je bar scena u pitanju i ne samo autoritet. Već sve se izgubilo i moral i sistem vrednosti je totalno poremećen, nekako je drugačije. Tada se zaista, trebao si zaista da budeš talenat, da bi pre svega ušao u Radio Beograd, da te neko poput Vukasa i velikih kompozitora
pozove da nešto za tebe uradi gratis, znači bez para. Danas se sve plaća. Pitaću ja Merimu nešto kasnije da nam malo objasni kako su to tekle tada audicije. One su bile mnogo ozbiljnije, a priznaćete u tom smislu i mnogo kvalitetnije. Dakle, onda su se birali da ona stvarno je kvalitetan i opstajao kasnije. Mislim, prosto... I danas se bira, znate, ali kad se pojavi kandidat na sceni, polaže audiciju, ne govorimo o Radio Beogradu, govorimo o ovim audicijama velikim, na velikim televizijama. Onda ako je onako loši pevač, odnosno pevačica, a dobro izgleda, onda nisi se baš najbolje pokazala ili dobro izgledaš, dobro si obučena, prolaziš. Eto, to je današnje vreme, nažalost. Pimo, pimo, ove noći i bez vina i bez čaša. Ova noć je samo naša.
u ovoj prazničnoj emisiji Neka pesma kaže na kanalu RTV-a. Čast mi je i zadovoljstvo divne ljude da ugostim. Oni nam dolaze iz Bobote, iz Hrvatske. Je li tako, gospodin Branislav Barvalac? Dobroveče, Đurđevak i dobro mi došli. Hvala lijepo, bolje vas našli. Dobroveče vama i svima ovdje učesnicima. Srećna vam nova godina, da još puno lepih pesama, onih starih otpevate i da ih sačuvate od zaborava, kao što to inače činite. Pa mi ćemo se potruditi da obogatimo repertoar, da ga prilagodimo sebi i svom izvođenju i naravno da bude razumljiv svima onima koji nas slušaju. Gospodine Barvalac, ovo je etno, kako je puno ime i prezime, kažem, etno ansambl? Vokalno-instrumentalni etno ansambl Đurđevak. Dobro. I evo, ja sam za vas odabrala jedan lep snimak i ja sam bila na ovom događaju, kao što pratim divne festivale etno, posebno muzike, gde ste nastupili. I evo, dok gledamo vaš sastav, kažite nešto o Đurđevaku, da vas upoznaju malo i Vojvođani. Da, pa etno ansambl Đurđevak osnovan je, znači, prije 4 godine kao samostalno udruženje. Izvodimo stare, već skoro zaboravljene pjesme sa Kosova i Metohije pretežno, a ima tu naravno repertoara iz Crne Gore, Istočne Hercegovine, Bosne, Srbije, Vojvodine i naravno našeg Srema. Znači, izvodimo to na tradicionalnim instrumentima, u vlastitim aranžmanima i nekako to prilagodimo da to bude svima razumljivo. Kažite mi, ja vidim ove mladu decu, a i vidim malo starije, jel da? Kako ste napravili ovaj odabir članova Đurđevka? Ne vršimo mi odabir, jednostavno se prijavljuju. Koji to vole, dođu, probaju i ako im se dopadne, ostanu, ako ne... Znači, otvorena su vrata za sve? Tako je, tako je. Kada smo se dogovarali za ovo gostovanje, evo, 1. januara, ovoj prazničnoj emisiji, rekli ste mi, jao, Nataš, ajdem da vidimo oko tajminga, samo da li ćemo stići, pošto tu ima i školske dece. Tako je, da. Pa, najstariji je, mislim, sad ovdje momčilo. Ako se ne varam, mislim da je najstariji, ali sve su to školske djeca, znači osnovna i srednja škola. Dobro, a ko je najmlađi član? Najmlađi član je trenutno Đurđica. Đurđica je ko? Đurđica. Dođi Đurđica ovamo. Ode Đurđice. Da te pitam ja, koliko ti imaš godina? Imam 13 godina. 13 godina i ti si isto iz Bobote? Jesam. Dobro. I odakle sad ta želja da se, evo, u Đurđevku baviš tako divnim, lepim, starim pesmama? Pa voljela sam od uvijek da se bavim pevanjem i to me privlačilo dosta i... Aha. Čula sam za grupu i odlučila sam se učlaniti. I ti redovno dolaziš na probe i to? Da. Koja ti je pesma najdraža? Bil Bil Pile. Bil Bil Pile. A ne, Pojrano, hoćemo to čuti danas, šta smo odebrali, pa nego šta, nego ćemo čuti takvu pesmu, ne možemo obići. Hvala ti, Đurđice, puno. A ja ću se vratiti gospodinu Barvalcu, možeš ti tamo izuzeti svoje mesto i da vas pitam, koliko vas, rekli ste, sve ukupno onako ima i kako se vi uopšte organizujete, pošto ipak to ono jedno brojno stanje zavidno. Nažalost, brojno stanje, unatoč našim nastojanjima da to bude što bolje, uvijek neko fali. Znači, jako je teško svima da se pokupimo, jer nas ima ovako sa 3-4 strana, ali uglavnom uspijemo nekako jednom nedeljno organizirati probu, gdje smo otprilike svi, evo, nekako na toj probi, onda uradimo sve što moramo, damo sve od sebe zaista da to kad probamo, da probamo kako treba da to bude što bolje. Hvala vam. Dakle, etno ansambl Đurđevak, Bobota, hvala što su došli i ulepšali ovu prazničnu našu emisiju. Slušamo ih u odabranim pesmama sa albuma Amanet. Thank you.
Specijalno novogodišnje izdanje emisije Neka pesma kaže i mislim da godi i oku i uhu. Ovaj ponedeljak veče 1. januar, kaže Dušan. Boga mi onaj ovaj, ko je ludovao 31. sada malo onako da uživa u lepim zvucima tambura, je li tako, Dušane? Da, da, pa sad smo skinuli leptir mašno, sinoć sam imao leptir mašno sada, da. Malo da se opustimo, jel da? Da ne steže ništa. Da ne steže ništa. Pa čak ni muzički. Da bude onako lepe note odabrane. Tako je, da bude nešto i za... Mislim, i ono jeste bilo juče za dušu, svakako, ali sada za opuštenu dušu. Sad ćemo se opuštiti. Zlata tamburica i uopšte tamburaški orkestar, naš divni. Ovo, ja samo Danku moram da pitam, ona je nekoliko puta u više navrata učestvovala. Jesam, da. I nagrađivana. Desetak, recimo, koliko traje tamburica? 22, 3, 4 godine, otprilike. Ja sam desetak puta učestvovala, da. I bila je nagrađivana Danka Stojiljković, naša divna, ali i Dušan, rekao smo već, nije strana tambura, ani novosadski big band. Da. Evo, ja ću sada da podsjetim i gledalce i tebe na fantastičan koncert u sinagogi novosadskoj, gde smo uživali svi, a Radio Televizija Vojvodine naravno snimala, ovo je naš snimak i naša arhiva. Dušane, gori vatra i tvoji idol Zdravko Čolić. Jel da? Ovo je bilo pre dve godine. Ovo je bilo pre dve godine, novogodišnji koncert u sinagogi. Da, baš se mi iznenadila. Nisam imao priliku da vidim uopšte ovaj snimak. Pa dobro, kaži mi samo... Da, pripreme sa novosadskim bendom su baš bile žestoke i ovo je bio jedan od zahtevnijih koncerta koji smo imali. Prethodio je isto koncert, isto sa Big Bandom, i kada je bio i Vojvođanski mešoviti hor, kada smo izvodili pesmu Queen-a. Tako da, eto, imali smo sada i nedavno i veće filmske muzike i muzike. Pa ne, Dušan Svilar, kada su koncertne aktivnosti ne miruje, naročito u Novom Sadu, novosadska publika ga voli, devojke pogotovo, sad ne bi ja sad tu ništa dirala. Ali, Dušane, moram da te pitam, evo, svašta nešto o tebi si sve više i piše. Dušan je bio uporan od malih nogu, nije odustajao od ono, znate već tu priču i od trika, dura pa na ovamo. Pa ovamo osvojao nagrade, pa su ovamo rekli ne možeš da učestvuješ pošto si premlad, pa su mu na drugom festivalu rekli ne možeš, razumeš i tako. Međutim, ovaj Dušan je uspeo šta je hteo. Jeste možda trnovitiji put bio, ali uporno se kod tebe isplatila, tako? Dobro, samo je bitno da radiš ono što voliš. Evo tako, ali stvarno to stoji. Bar ti to ne mogu da uzeti, znaš. Mogu da ti oduzmu šansu, ali ne mogu da ti oduzmu ono što voliš. Kako si ovo lijepo rekao, Dušan. Svaka čast. Ali moram gledalcima isto da kažem, a ja sam tebe pitala da proverim informacije, pošto, kažem, rekoh svašta pišu. Da. Dušan potiče iz muzičke porodice. Moj deda je rođen 1911. godine, zvao se Nikola Anđelić, bio je solista Radio Beograda. To je bio tada program kada se sve izvodilo uživo, dakle nisu postojali tada snimci. Nažalost, nismo uspeli ništa da nađemo u arhivi, proverili smo i baš sam sa Merimom proverio. Nažalost, svi snimci su izgubljeni tokom bombardovanja 1999. godine. Velika šteta. Tako da nisam uspeo da čujem njegov glas, da. Ali to je stvarno šteta, baš mi je žao. Ali, ajde da spomenemo oca gitaristu, majku horiskinju, je li tako bilo? Da. Evo, samo da proverimo, mislim. Brat Nikola svira harmoniku, Danilo, drugi brat klavir, a ujak kontrabas. Je li moguće? Je li moguće? Da. Divno. Da, svi smo u muzici, svi su završili niže muzičko obrazovanje. Ja sam nastavio, eto, malo i dalje, to je malo više dalje. I... Tako, eto, tu smo. I evo, moram da te pitam i sada gledamo ovaj insert sa koncerta Kemala Montaina, gde si ti bio gost. Samo da mi u par rečenica kažeš divnog Keme, kako su mu tepali, se uvek rado sećamo. Hoću da mi kažeš, da li si dalje rado sećaš momenta kada si zaplakao, kada si sa Kemalom Montainom. Ti si, je li tako bilo? Naravno. Ja sam to bila, mislim, videla. Znate kako, to je jedna saradnja koja ne može da se opiše uopšte rečima.
Drago mi je što ste pustili ovaj snimak. Ovo je jedan od mojih omiljenih snimaka, jer je ovo bio i zapravo naš poslednji nastup. Ovo je, mislim, 2014. Tako je. U Domu sindikata. To je bilo, eto, poslednje njegove operacije i kao što možete da vidite, tu je stvarno bio u super kondiciji i koncert je bio stvarno fenomenalan. Ja ću podsjetiti gledalce, si ti snimio duet sa Kemalom. Jeste, ja sam snimio duet sa Kemalom Montenom. Nije vredno, sine moj. Tako je, to je bilo pre 9 godina. Divno. Pesma je napisao Novosađanin, Dobre Vojka Nurske Doške. Pa vidiš kako naši Novosađani autori. Tako je. I to je stvarno jedna pesma koja je predivna. A svakako sa tamburašima ćete imati priliku da čujete pesmu koju je napisao Kemal Montena. Sada ćemo je čuti. Evo, baš je ovo interesantna kopča. Vidiš kako smo se mi pripremili sve, nema? Da. Dakle, ovo je bio insert sa koncerta Kemala Montena. Divnog Kemala se setimo. A on svakako živi u našim srcima i kroz svoje pesme. A sada, nešto što je napisao, lepo je to Dušan Svilar najavio, uz veliki tamburaški orkestar uživo, neka pesma kaže. Kao da je dio mašte i muzike te. Slušala je pjesmu moju, posljednju što pjevam njoj. Sad joj kažem zbogom draga, a bila je život moj. Prošla je kroz moje snove i bila je tren. Cijelim tijelom bila moja, ja bio sam njen. Nosila je našu ljubav, našu sreću prvi cvjet. Bacila je sve niz rijeku i pošla u drugi svijet. A u noćas, ako sluša, nek čuje bol u pjesmi koju pjevam njoj, samo njoj. Zauvijek neka nosi na srcu znak. Za uvijek
srcu znak, život je jedan, ona bacila. Nek čuje Bog u pjesmi koju pjevam njoj, samo njoj, zauvijek neka nosi na srcu. Gde da putujem?